opasnosti na putu. Dakle, recimo, ovo nije neka velika opasnost, ali može biti ukoliko smo prebrzi. Trobojni znakovi obeležavaju da je u blizini semafor, da je niz brzica, da je u blizini odron na putu, radovi na putu, neki problem. U svakom slučaju to znači da nam obratimo pažnju, budemo širom otvorenih očiju i da lagano krenemo dalje. Dalje, ovi kvadratni oblici obeležavaju to kakav put nas očekuje. Dakle, kakav je to put, da li se skreće levo, da li se skreće desno, da li je tu ležeći policajac, da li se u blizini nalazi parking, neko služenje puta ili... Znači neka obaveštenja. Obaveštenja. Takođe, kvadratnog oblika su znakovi koji obeležavaju neko mesto